Terorizam i ekstremizam ne pomažu u postizanju rešenja sukoba između Izraelaca i Palestinaca, već postiču mržnju, nasilje i osvetu, nanoseći patnju obema stranama, kaže Papa Franja, koji je pozvao Hamas da odmah oslobodi taoce. Hezbollah je preuzeo odgovornost za napad iz Libana na Izrael. Granate se ispaljuju i iz Sirije. Gaza je bez struje i bez vode, Izrael je sravnio sa zemljom kuće, škole, bolnice, tvrde Palestinci. O ratu na Bliskom istoku, ali i o ostalim vestima sa naslovnih strana u prelistavanju štampe razgovaram sa Darkom Obradovićem iz Centra za strateške analize i Markom Blažićem iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Dobro jutro. Dobro jutro. I evo, od subote sve ovo pratimo, ne samo mi, nego oči svetske javnosti su uprte u dešavanje u Izraelu. Ono što je u poslednjih 24 sata najsvežije kao informacija jeste da su Amerikanci rekli da neće okrenuti leđa Izraelu, da im čuvaju leđa u borbi protiv Hamasa. Stigao je jedan avion sa oružjem, jedan je već nosač aviona u moru, drugi Eisenhower kažu da će možda biti poslat. Međutim, ono što se bar moj lični utisak, da je ovaj sastanak Arapske lige nekako dogodio se, ništa tu, ujedinili su se u osudi i jesmo li očekivali više od to? Jeste očekivali nešto konkretnije? Zapravo, ili je dobro što nije ništa konkretnije? Sastanak Arapske lige pokazuje da se svet promenio, ali ne onako promenio kako to misle u Teheranu, Pekingu i u Moskvi, već se svet promenio na način da ta međuzavisnost, potreba za ekonomskom diverzifikacijom, pre svega bezbednosna partnerstva koje nude Sjedinjene Američke Države, upravo su rezultat tako blagih, dakle, osuda, jer svako od nas će i u ovom studiju osuditi svakog civila, smrt svakog civila koji je nastradao, da kažemo, u ovim akcijama kao posledica toga što Hamas drži te ljude kao taoce. Međutim, Arapska liga, konkretno Avramovi dogovori koji su postignuti u cilju normalizacije arapsko-izraelskih odnosa, su zapravo vrata arapskog sveta za američke bezbednosne garancije. I oni vrlo pragmatično pristupaju ovom pitanju. Iz kog razloga? Iz razloga što Hamas je taj koji se postavio kao posrednik između Palestinaca, Izraela i arapskog sveta. Sad su trebali da budu sastanci sa Saudijskom Arabijom. Mm-hmm. Pitanje Palestine je bilo visoko rangirano pitanje koje je moglo da uđe, dakle, u taj paket širih, dakle, bezbednosti, geostrateških i ekonomskih interesa. Međutim, Hamas po svojoj dobroj tradiciji od 1987. godine, svaki put kada postoji mogućnost kompromisa, da dođe do nekog oni dogovora. Pokrenu, dakle, da li samoubilački terorizam, da li raketne napade, da li ovako masovan napad, i zapravo oni su degradirali poziciju palestinskog naroda i palestinaca, jer sada zamislite da i MBS, dakle, Bin Salman, da on sada, na primjer, zalaže se za prava Palestinaca u Gazi, a Gaza više nije enklava, nego izvor ugrožavanja. Dakle, to niko normala neće uraditi. Svi ćemo osuditi svaku žrtvu koja padne zbog ove sumanutosti terorističke. Međutim, vi da nekome kažete, izvinite, sada vi ne možete da dejstvujete, a ovi 40-oro dece i beba poklali u kibucu, vamo, što je nađen, 1200 ljudi ubili, ko zna sudbinu onih koje su oteli. Druga stvar, ljudi, oni će inspirisati terorizam širom Evrope, dakle, nemamo se zavaravati, palestinsko-izraelski sukobi. To sam hteo da vas pitam, je li mi možemo u narednom periodu očekivati
ono što se pre nekoliko godina desilo u Barceloni, u Rambli, u Nanici, na Kroazeti, briselski aerodrom, ne mogu više da se setim šta je sve bilo, a bilo je puno toga. Nica, onaj Marsilj i ostalo, jeste kad je Pariz, uleteo na... Tako je, na šetalište u Nici. Bataklan je bio kad, 2015. 16. I to smo komentarisali. Zapravo i Beč, setimo se i Beča, onih što su isto tumarali ulicama, upucavali ljude. Dakle, apsolutno je realno očekivati da u ovom trenutku terorističke ćelije dobiju svoj novi zamajac. Oni sada dobijaju motivaciju u vidu nekakvog cilja, da treba valjda sve pobiti koji ne misle kao oni, i zapravo oni prave štetu palestinskom narodu. Međutim, ovdje će biti jako izražen fenomen usamljenog izvršioca, ono što je Europol izveštaj ima naziva usamljeni vuk. Ti ljudi su, dakle, najveći problem. Ako pogledate napade u Nici, konkretno gaženje u pešačkoj zoni, vi ćete shvatiti da to rade ljudi koji operativno nisu bili u fizičkom kontaktu sa, dakle, terorističkim organizacijama, instruktorima, hendlerima, odnosno onima koji ih usmeravaju operativno, nego su naprotiv, dakle, ljudi koji su se u nekom virtualnom prostoru zapravo edukovali iz priručnika kako napraviti teroristički akt bez oružja, zapravo dostupnim sredstvima, kamionima, noževima, podmetanjem požara i tako dalje. E, ti ljudi su sada jako veliki problem, jer ti ljudi ostaju nekako nevidljivi. On ne ide na ulicu da pravi haos, on se ne svađa sa komšijama, on nije deo šire organizacije da može obaveštena, pardon, bezbednosna služba da ga uhvati u preseku. E, takvi ljudi će sada biti problem. Od njih dolazi najveća opasnost. Dolazi zato što nisu aktivni u mrežama. I samo mi još recite, kad ste malo pre rekli da kad god se približi nekom konkretnijem dogovoru, Hamas napravi ovo što je uradio sada. Može li to Hamas sam? Ne može sam. Hamas je... A ko instruira Hamas i ko mu daje smernice kad je dobar tajming šta da uradi? Onaj ko ima... A moramo da podelimo nekoliko stvari. Dakle, jedno su strateške smernice, sad napravite haos, a ova taktika koju smo videli, to je uradio neko ko je vojno obrazovan i koji ima vojnu doktrinu, dakle, u državnom smislu. Dakle, ovo je Iranovo maslo, bez sumnje možemo da potvrdimo stepen koordinacije koju je Hamas imao. Dakle, jednostavno ne može imati neko koga... ko nije vojno osposobljen i koga ne vodi vojno lice koje zna kako se izvode operacije u različitim domenima. U strateškom smislu, onaj ko usmerava Hamas, to je nekada bila Rusija, Iran. Dakle, pre svega Iran, znači, je ta osobina. Znači, vama sad ovo najviše liči na iranski potpis. Pa ne, ovo jeste Iran. Pa vidite, Kamenej je slavio u antisemitskom stilu. Kaže, cionistički režim je na umiranju. Mladost Palestine je življa nego pre 70 godina. To je on pisao. Vatromet u Teheranu. Dakle, nema sumnje. Iran je iza ovoga. Njima odgovara. Iz kog razloga ovim završam, da ne uzimam vreme sagovorniku. Avramovim dogovorima Iran gubi regionalnu moć. A Iran regionalnu moć održava preko, dakle, milicija koje ima i terorističkih organizacija, i oni kažu sljedeće. Odnosi sa Izraelom znači jači bezbednosni blok protiv nas. I to je zapravo strateški cilj Irana, zašto ne sme nikada doći do normalizacije odnosa sa arapskim svetom. Pazite, Emirati kupuju izraelsku vojnu tehniku. To je bilo nezamislivo. Prošle godine na sajmu naoružanja je bilo 3 izraelske kompanije. Dakle, svet se menja, ali ne onako kako su one 3 prestonice oni zamislili. Kako vama izgleda sve? I šta je vama u posljednjih 24 sata onako najviše zapalo za oko, a što se dešava na ovoj teritoriji? Prvo bih krenuo tih Avramovih dogovora, kako uvaženi sagovornik rekao, i mislim da je to bila prava politika koju je Izrael vodio u cilju izolacije Irana, i mislim da su oni na tom planu vrlo bili uspešni. Nažalost, i Avramovi dogovori, taj ceo put normalizacije odnosa između Izraela i arapskog muslimanskog sveta je i nama doneo određenu štetu vašingtonskim sporazumom i priznanjem Kosova, ali to je sad neka druga priča. Mislim da je ta politika izolacije Irana bila prava politika, opet napominjem, koju je Izrael vodio, ali s druge strane, Izrael imao jednu problematičnu politiku koja ga je dovela u vrlo nezavidnu situaciju. Ako uzmemo države u kojima su šiti ili većina, ili su šiti vladajuća
kasta, odnosno vladajuće porodice potiču i Šita. Tu pre svega mislim da je Iran, koliko god mi to donekle zanemarivali, završio tu svoju priču koja je strateški cilj bila Irana, a to je taj šitski polumesec. I kada mi krenemo iz Luke u Persijskom zalivu, idemo preko Irana, preko Iraka, u kom većinu čine Šiti, gde imamo onu Popular Mobilization Units, znači to je zvanična vlada u Bagdadu priznala kao regularne snage, finansira se iz budžeta vlade Iraka. Onda krenemo preko Sirije, gde i dalje na vlasti Bašar el-Asad, koji pripada Alavitima, to je jedan sekt u okviru Šita, i spustimo se u Bejrut, gde koliko god mi videli da Hezbollah slab, ipak ima taj kontrolni paket, pre svega u bezbednostnom sektoru, i ima borce koji su 10-11 godina proveli ratujući u Siriji. I ako pogledamo koliko Iran širi te svoje baze po Iraku, po Siriji, kako široko edukuje ljude za sklapanje dronova i balističkih raketa, shvatimo da se Izrael stvarno nalazi u jednoj nezavidnoj poziciji, jer je okružen tim šiitskim polumesecom. S druge strane, on ima izvanredne odnose sa Emiratima. Treba je da bude potpisan sporazum sa Saudijskom Arabijom, Maroko, Sudan, Bahrein, Katar. Svi ti odnosi sa tim zalijskim državama su bili u jednom izvanrednom usponu, i tu je još jedan problem koji se nalazi malo južnije, to je problem Jemena, gde takođe imamo Hute koji su ovladali najsavremenijim sklapanjem dronova balističkim raketama, gde su gađali Saudijsku Arabiju, i to je jedan rat koji naši gledalci, nažalost, slabo su upoznati, ali rat koji je takođe odneo mnogo žrtava. Šta želim da kažem ovim? Da je Iran jednostavno ovladao vođenjem proksi ratova, gde jednu grupu, skupinu ljudi... Dobro, a je li moguće u svemu ovome da samo ima Iran interes da se ovako nešto desi? Ako pričamo o toj novoj geostrateškoj slici sveta, ako pričamo o svemu tome kako se stvara taj novi pored, da su se promenile za poslednjih 10 godina stvari na Bliskom Istoku, nemoguće da samo izdvojimo sad Iran. Ko još ovde ima interesa da se desi ovaj krvavi pir? Mnogi pominju Ruse, nekog pominje, pominju se i Amerikanci, evo, dolar je odmah ojačao, svako ima svoj interes. Po meni lično, to već ulazi u neki domen teorija zavere, ja lično ne mogu da nađem nikakvu vezu između Rusa, Hamasa, čak sam gostovao u nekoj emisiji gde su sagovornici govorili kako su američke obaveštene službe instruisale Hamas da napadne Izrael, da Izrael dobije razlog za odmazdu nad Palestinom. Imate ovde ljude koji su rekli da je Izrael znao da se sve ovo sprema, ali je ignorio. Mislim da ta teorija pada u vodu zato što bi Izrael, koji je bezbednostna i obaveštena supersila, možda išao na neki false flag, kada već pričamo o tome da pogine 10-20 civila, a da Izrael dozvoli da neko vija Jevreje, Izraelce po ulici, da ih ubija, da ih kolje, da bi dobio opravdanje da napadne Gazu. Mislim da je to suludo, čak malo i ponižavajuće pričati tako o Izraelu, koji opet napominjem bezbednostna supersila. Tako da meni to nema logike da Izrael dozvoli da neko upadne na žurku, da njihovu mladež onako ubija. Mislim da tu teško mogu da poverujem da Izrael to dopustio, kao što imamo priče kod nas vezano za Srebrenicu, da je neko pustio da srpske snage uđu, da se onda podiže broj žrtava. Mislim da su to jednostavno preveliki incidenti, odnosno zločini, da bi neko tu mogao da izvuče paralelu, da jedna strana dozvoli da se to desi, pa da je to kao false flag, odnosno operacija pod lažnim zastavama. Tako da ja lično ne bi ulazio u taj domen da li su Amerikanci, da li su Rusi. Ja kao glavnog rivala Izraelu i neko ko ima kapacitete da ovo izvrši, to je svakako Iran. Ako uzmemo baš taj Jemen i Hute, koji su nekoliko hiljada kilometara daleko od Irana, ako pogledamo kako ih Iran obučio, kakve instrukcije im je davao, satelitske snimke i sve ostalo, dolazimo do prostog zaključka da je mogu isto to da uradi sa Hamasom i da ga instruiše da izvrši ovaj napad. S druge strane, Hamas su suniti. Glavna tačka razmimoilaženja Hamasa i Irana, što opet nekako i ovu teoriju dovodi u pitanje da ih Iran instruisao. Hamas je aktivno radio i podržavao militante grupe koje su pokušale da sruše Bašara el-Asada u Siriji. S druge strane, znamo da je Iran žustro, odnosno nemilice, ulagao sredstva, ljudstvo, slao iransku revolucionarnu gardu u Siriju upravo da bi Asad ostao na vlasti. Tako da, ako vidimo da je i dalje aktivan sukob u Siriji, Hamas je naravno pre jednu godinu i po do dve dana smanjio retoriku prema Asadu i donekle se spominju neki tajni sporazum između Asada i Hamasa, to je sigurno
Iran posredovo, vidimo da su ti odnosi između Hamas i Irana otopili. Da li su toliko topli da ih Iran mogao obučiti za to vreme i instruisati za ovaj napad, ne znam, ali svakako, što kaže moj uvaženi sagovornik, bez neke države koja ima vojno osposobljeno osoblje, satelitske snimke, ne treba zaboraviti da je taj Bedem Kagazi bio najsofisticiraniji. Pa jeste, vidjeli smo kad upadaju sa onim motorima, kad otimaju tenkove, ulaze vodnici. Tako je, ali trebalo je... Nije ono niko ko je... Tako je, ali trebalo je pre toga svega, pre svih tih snimaka, trebalo je pogoditi te senzore, ugasiti te senzore koji su najbolji na svetu, pogoditi osmatračnice bespilotnim letelicama, tačno naći tačke, koridore koji su najslabiji u izraelskoj obrani. Jasno, znači neko koji je bio obučavan za ovo. A ja mislim da je za to sposoban Iran. Da. Ok, i vi ste malo pre izdvojili Iran, ali da li ovde, ko još ima interesa za ovako nešto? Ruska federacija ima interes za ovako nešto. Objasnite. Pa, objasnit ću. Hamas je prošle godine u septembru bio u zvaničnoj poseti Moskvi i sastali su se sa Sergejom Lavrovim. Ruska federacija održava kontakte sa Hamasom redovno. Oni imaju dobre kontakte sa militantnim liderom Kadirovim iz Čečenije. S jedne tačke gledišta, sa druge tačke gledišta, ne samo Hamas, nego i Hezbollah i druge terorističke organizacije imaju dodirnih tačaka sa Rusijom, od, na primjer, Kurdistanske radničke partije, koju je osnovo KGB. Dakle, i kada krenete redom, oni predstavljaju zapravo geopolitički ulog koji se nekada koristi više, nekada se koristi manje. Evo vam jedan podatak. Od 2015. godine nijednog lidera Islamske države nisu ubile ruske snage u Siriji. Pa kako je moguće da ni jedna veća, jača, snažnija meta nije ubijena od strane Rusa u Siriji, već samo imate Amerikance koji dronovima, dakle i preciznim udarima, dejstvuju prema liderima terorističkih organizacija. Ja nisam teoretičar zavere, ali ovim napadom, masovnim napadom na Izrael, sprečava se isporuka sistema Gvozdena kupola Poljskoj, koji je bio deo dogovora da taj sistem srednjeg i kratkog dometa, dakle, bude isporučen Poljskoj. Poljska isporuči svoje sisteme srednjeg i kratkog dometa Ukrajini, upravo radi odbrane od dronova i kritične infrastrukture, pre svega energetske infrastrukture. Ovo što sada svedočimo, ako se ispostavi da je tako, a već neki izveštaji ukazuju na ruske prste, to će biti prvorazredna operacija takozvane refleksivne kontrole. Dakle, to je obaveštajna akcija gde vi proizvodite događaje koji nisu u prostorno-vremenskim vezama, a čije posledice kao logičan sled, dakle, okolnosti su zapravo vama u korist, idu na određeni način. E, s tim u vezi, ako znamo za operacije refleksivne kontrole, ako znamo da je Netanjahu u relativno dobrim odnosima sa Rusijom, ukoliko znamo da 2 miliona... I on je tražio sigurnosne garancije od Rusije. I usaglašavao je to prilikom dejstvovanja Izraela pre svega u Siriji. Međutim, ako znate koliko ima ruskih državljana u Izraelu ili poreklom, dakle iz Rusije, njih je oko 2 i nešto miliona. Dakle, ljudi, neko je popisao raspored patrola, raspored svega oko zelene linije tamo. Nemojte se zavaravati da je ovo akcija mi seli uradili. Ne, nego se u milimetar odabralo vreme 6.30 i tako dalje. Šta hoću joj kažem? Hoću joj kažem, pošto je rusko oružje... A što nisam sad razumeo? Šta znači sad to vreme? Što ste rekli? To znači da postoji obaveštajna podloga i pripreme ove akcije koja je vrlo detaljna. Dakle, ne možete vi uzeti elektronski ometač... Ali kako je moguće da je izraelska obaveštajna služba koja važi za jedno od najbolj ih u svetu nije ništa od toga videla. A možda su bili obmanuti i nadigrani. Dakle, mi ne znamo da li je njima neka služba koja im je važila za prijateljsku ili partnersku odašinula neke informacije, hranila ih nekim podacima, na primjer godinu dana, 2 godine. Mi to ne možemo znati. Dakle, akcije i operacije su uspešne onda kada ih je teško povezati. Jer ako uzmemo sve ovo što ste obojica rekli, da je ovo trajalo, da je se neko obučavao, znači tamo, to je mali prostor, tamo kontrolišete sve. Nisu oni obučavani tamo. Da vi niste videli, ne, ali
naoružavano, znači na taj prostor je moralo nekako to oružje da dođe. Postoje tajni kanali, postoje i tajni tuneli iz Egipta. Jasno mi sve dole da je iskopano i da to može. Čitav podzemni grad postoje. S druge strane, ja bih samo možda postavio donekle neki kontrascenariju i kontrapitanje. Ako se setimo da su Izraelci jednom prilikom, da li 17. 18. godine, ne znam ja tačno, 19. znači tokom sukoba u Siriji, koristili su da zamaskiraju svoje avione koji su išli da bombarduju Siriju, koristili su jedan vojno-komandni avion ruskih snaga, tom prilikom dejstvovao je sirijski PVO, pogodio je ruski avion koji su namerno Izraelci koristili da zamaskiraju svoje avione i poginulo je preko 20 visokih oficira Ruske federacije. Preko 20 visokih oficira Ruske federacije direktno krivicom Izraela. Tada je reakcija Rusije vrlo bila blaga. Zašto je bila blaga? Zato što oni znaju da je Izrael vojna, bezbednostna supersila, da se tu graniče sa Sirijom, da su na nedeljnom nivou Izraelci bombardovali Siriju. Jednostavno, Rusi su gledali da izbjegnu tu konfrontaciju sa Izraelom. S druge strane, da je Rusija instruisala Hamas, samo razrađujem scenariju, niti branim Rusiju. Pa dobro, ali evo sad ovo što ste rekli, je li ovo sad došlo da se naplati za to? Ne, pa samo polako. Da su Rusi instruisali Hamas da napadne Izrael, da počini Hamas ove masakre, a Rusi su to znali, zato što Hamas jedva čeka osvetu i to je jedna teroristička organizacija i ove scene su bile 100% predvidljive samo da se dočepaju izraelskih civila, da se tako izrazim. I da to sve Rusi, znači, rizikuju da uđu u konfrontaciju s takvom jednom obaveštenom i bezbednostnom supersilom, slobodno da kažem, kao što je Izrael, a da krajni cilj i njihov rezultat svega toga bude da se Poljskoj ne isporuči gvozdena kupola, odnosno da Ukrajina dođe u posjed još 2-3 sa sistema Patriot, ne znam ni šta Poljaci imaju od PVO, jednostavno mislim da računica za Ruse nikako se ne isplati. Zarad sistema PVO, da se oni zamere, mislim, ovo Izrael kogod na kraju da bude obavešteno. Ali dobro, ali evo samo pogledajte za poslednjih mesec dana. Dobro. Nagorno-Karabah, Kosovo i ovo. Neko kaže, ne neko, nego pojedini stručnjaci, vaše kolege kažu, super je ovo bio test, dajmo malo da ispitamo Nagorno-Karabah, hajde vidimo kako će prođe na Kosovu i sad ovde. Mislim, ali s druge strane, Nagorno-Karabah je lako bio predvidljiv. Azerbejdžanci kada su pre 2 godine poveli rat, oni su apsolutno nadmoćni nad Jermenima. Znači, to je neviđena disproporcija u snagama Jermenije i Azerbejdžana. Azerbejdžan je započeo proces, stao negde na 60%, se tako izrazim, i ovo je bilo za očekivati. Samo je Azerbejdžan iskoristio i mnogi će da pokušaju da iskoriste geopolitički moment rata u Ukrajini, gde je rat postao prihvatljiv za međunarodnu zajednicu, generalno za medijsku javnost je postao prihvatljiv. Nagorno-Karabah je po meni bio lako predvidiv, ja se tu nisam uopšte ni iznenadio, kao što smo čitali u medijima, vidimo da se ni međunarodna zajednica puno nije iznenadila, 120.000 Jermena je proterano, nikom ništa. S druge strane, Gaza je 2,2 miliona stanovnika, opet zamrznuti konflikt, ni ovo nije bilo toliko iznenađujuće, sem tog obaveštenog propusta koji je Izrael imao. Ali ja samo želim da kažem, da li se Rusima stvarno isplati da se zamere Izraelu na ovakav način zarad PVO sistema koji će biti isporučeni Ukrajini? Ja tu ne mogu da nađem logiku. Nije to samo PVO, ovde se radi dakle i o vojnoj pomoći koja će ići u Izrael. Evo, saopšteno je, dakle, poslaće se avioni, poslaće se municije, evo, opet dolazimo dakle do municije. Sada ističe 10-godišnji ugovor još iz Obamine od administracije koji je predviđao 30 milijardi dolara pomoći Izraelu. Taj ugovor se sada obnavlja, bit će sigurno veći. Koliko Izraelu realno treba vremena da završi posao s Hamasom? Vrlo malo. Hamas je već pod... Iz Faluđe i Mosula nas uče da treba zaista mnogo vremena, jer jedino što je uporedivo sa Gazom je Faluđa i Mosul, dakle američke bitke u Iraku, jer ništa drugo vi ne možete porediti sa Gazom. Dakle, Tora Bora u Afganistanu, puna Talibana i Al-Kaide, ali nije bilo civila. U Kandaharu takođe nije bilo gusto naseljeno. Jasno je da je Izrael superioran u odnosu na Hamas, ali u treba ući po kućama. Ubićete hiljade i hiljade civila koji... Pa mislim da oni puno ne nehaju za to, vidimo. Svaki civil koji pogine, njegovo nerođeno... Izvini, Darko, ko nehaje? Nehaje Hamas ili nehaje Izrael? Nehaje Izrael, znači to je nesporno. Ali nehaje ni Hamas. Pa normalno, da to kažem, to je jedna spirala zla koja, nažalost, nema ni početka i kraj. Izvini, Darko, prekrasno. Suština je, dakle, da Izrael zaista od operacije Zaštitna oštrica 2014. godine se trudi upravo da izbegava operacije koje mogu naštetiti civilima iz razloga što Evropska unija zaista reaguje oštro prema Izraelu kada su u pitanju
te akcije. Ovdje imamo složenu situaciju, dakle, iz kog razloga? Iz razloga što Hamas ne da ljudima da izađu, iz razloga što vi, ako uđete unutra, to je mravinjak, jednostavno mnogo će izraelskih vojnika izginuti u toj operaciji, sad je već skupljeno oko 300.000 rezervista, raspoređeno je 150.000, poslednja operacija u Gazi je obuhvatala 75.000 izraelskih vojnika. Dakle, čisto vidimo kolike su razmere, dakle, sada aktivnog sastava. Šta hoću još da kažem? Taktika koju je Hamas spremio, on profitira i od jevrejskih i od arapskih žrtava. Dakle, Hamas, ISIS, Iran, svi ti, dakle, koji se uzdaju u terorizam, kada god pogine civil, nebitno s koje strane, to je za njih profit čist i to je novo pogonsko gorivo za radikalizaciju. Dakle, Hamas i njegovi lideri bit će likvidirani, neko će se izvući, formirat će se nove ćelije, ali ako pitate u strateškom smislu, kad uzmete ciljeve Hamasa i njihove operativne, dakle, zadatke, oni su ostvarili svoj cilj ovim što su radili. Sada, da li će Izrael ići u tepih bombe, kao mnogi što pričaju? A kako su ostvarili svoj cilj ako odgovor Izraela, koji već vidimo sada je brutalan i kažu, najavljuju da će biti još brutalniji? I to je deo cilja. Šta, da se uništi Hamas? Tako je, Hamas je cilj da uništi Sansar. Ne, da se vrti spirala. Teroristi, dakle, uvek nastoje da isprovociraju odmazdu i prekomernu reakciju države. Jasno. To se nama ali desilo ljudi na Kosovu. Dakle, svemu sudeći je situacija takva sad da Izrael će da sravni to sa zemljom tamo, tako da uništi Hamas u tom. I šta je sad tu cilj? Ali tu bio cilj da se uništi Hamas, pa s druge strane, kako kažu, da konačno dođemo do toga da je sazrelo da se priča o dve države. Biće oni na sigurnom. Ne bojte se, poginuće civili, a Hamas kao Hamas, oni su već vrlo daleko, ono operativno vođstvo. A je li u interesu Hamasa i ovo što su im, evo, dvojica, trojica, koliko ih je već vođa ubijeno? Za sistem ćelije to nema nikakav. Hamas, Abdul Fatah, Duhan, Abu Osama. Nema efekta za sistem organizacija kakve su, dakle, terorističke, sistem ćelija. Vi nemate mnogo efekta od uklanja, dakle, lidera, visoko rangiranih zapovednika, jer jednostavno sistem ćelije i modus operandi koji uključuje od terorističke taktike do terorističkog proračuna, dakle, jednostavno predviđa takve situacije. I to je zato i jeste problem borba protiv raznih organizacija. Evo, koliko slušamo o Al-Kaidi. Ubijen Bin Laden, došao ISIS, sad se javlja Al-Kaida iz Afganistana. Dakle, ovaj Hamas ući će se, stavit će se pod vojno policijsku kontrolu, ali Hamas kao ideja, kao način delovanja, kao organizacija neće nestati, jer je to ćelijska organizacija, sistemom ćelija vi možete da idete kao kad krenu ljudi da istrebljuju rak u organizmu i stalno neka nova ćelija. E tako funkcioniše i ovo. Dokle god je onih koji finansiraju određenu grupaciju, ta grupacija, vi ćete u većoj ili manjoj meri operativne sposobnosti da im, dakle, ograničavate, ali oni kao takvi na ovim zgarištima koji će ostati u Izraelu i u Gazi, oni su ostvarili cilj. Ovo kaže sljedeće: nema kompromisa, jer izraelski građani sa pravom traže i očekuju osvetu. Ko može u ovom trenutku da se ne zastoji, da kaže, evo, da, ja sam za dve države? Pa jako teško. Dakle, obrazac je isti. Od Kosova do Karabaha Rusija je imala obavezu zaštiti Jermene. Jermeni su povukli teško naoružanje. Oni to nisu učinili. E, a šta nam sad ovo govori? Prvo, malo pred sam vas prekinuo. Hoćete završiti šta ste hteli? U suštini ja mogu samo ukratko. Ja mislim da jedini opipljivi cilj ovoga što je Hamas uradio može da bude stopiranje procesa normalizacije odnosa između Izraela i pre svega Saudijske Arabije. Da li će to rezultirati time, ostajemo u narednom periodu da vidimo. Ali jedini cilj koji može da bude vredan ovoga je upravo to, a to je da se stane sa tim Avramovim dogovorima i da se prekine ta normalizacija, koja je u stvari ključan problem za Iran, za Hamas, za sve te neprijatelje Izraela. Izrael je majstralan posao u tom smislu odradio sa tim arapskim i nekim muslimanskim zemljama. S druge strane, vidimo da će Izrael sravniti Gazu sa zemljom i ja ne mogu da razumem kada neko dođe i govori, eto, Hamas nije teroristička organizacija, oni brane prava Palestinaca, onda neko priča, pa eto, Izrael nije. Znači, jedni i drugi, nažalost, to je tamo takva spirala zla.
ovi su počinili strašne zločine Hamas kada je ušao na teritoriju Izraela, znači strahovite zločine. S druge strane, kada pogledamo snimke iz Gaze, kako ih, koje je ono bombardovanje, to su sve booster, bunker bombe, gde zgrada od 15 spratova se sruši kao kula od karata, koliko tu civila pogine. Znači, jednostavno, tu ni jedna ni druga strana ne haje za civilne žrtve i to je tolika količina zla da mi sad ne možemo da pričamo ili jedna ili druga strana. Ovde se sve svede na golu silu i ko će na kraju odneti pobedu i, nažalost, mi vidimo da oni na prste u glavu broje koliko je civila poginulo. To je stvarno... A možete li da predvidite i na osnovu ovoga svega što je Darko sada rekao, koliko će ovo da traje? 67. je bio šestodnevni rat i bilo je više sila. 73. je traje oko 19-20 dana. Taj Jom Kipurski. Šta mislite koliko će ovo da traje? Pa dva scenarija. Scenarija možda idu u dva pravca. Prvi je da samo Hamas ostane ovde izolovan kao što jeste u pojasu Gaze i mislim da će Izraelci vrlo brzo tu završiti posao. Oni posjeduju izuzetan arsenal tih klizećih booster bunker bombi gde će jednostavno sravniti sve komandne centre, mogu i te njihove podzemne tunele, sigurno da posjeduju obaveštene podatke. Vidimo da su lučku infrastrukturu Gaze već uništili, nema struje, nema vode, nema goriva, iz dana u dan će se operativna situacija po Hamasa, nažalost i po civilnom stanovništvu u Gazi izuzetno pogoršati i ja mislim da Izraelu ne vidim da li je to sada momena da Izrael krene da interveniše kopneno u Gazu, gde će, kako uvaženi sagovornik rekao, ogromne civilne žrtve imati i upravo će Hamas dobiti ono što je želeo. Zašto bi Izrael to radio kada posjeduje izuzetnu artiljeriju, izuzetne ima, znači, sisteme i HIMARS i MARS i im preko 450 aviona, broj njihova avijacija. Ja jednostavno ne vidim zašto bi oni kopneno ušli u Gazu i opet povećali taj broj žrtava. To je prvi scenarij. Mislim da će se taj scenarij vrlo brzo završiti što se tiče samog pojasa Gaze. Ako se u sukob direktno ne uključi Iran, onda možemo da diskutujemo da li su Rusi instruisali Iran. Znači, meni više logike ima da je Hezbollah napao Izrael, pa da mi diskutujemo da su Rusi to instruisali. Hezbollah je preuzeo odgovornost za ovaj jučerašnji granatiranje. Znači, na granici Libana i Hezbollaha u Libanu postoje palestinske milicije koje su prve napale izraelske snage kada je počelo ovo u Gazi. Onda je Izrael bombardovao Liban gde su neutralisane i te palestinske milicije, ali su poginule i tri pripadnika Hezbollaha. Zatim je usledio odgovor Hezbollaha, ali sve se to, znači, završilo na razmeni artiljerijske vatre, ispaljene su neke vođene rakete, ali onaj pravi potencijal koji ima Hezbollah, ne treba se zaboraviti taj rat 2006. kada je bio, kako su oni onesposobili čitavu jednu motorizovanu brigadu Izraela, pogodili ratni brod Izraela. Mislim da Hezbollah ima mnogo... I evo posljednja vest, pre 10 minuta izraelska vojska rasporedila snage na granici sa Libanom. Tako je, pa oni svakako moraju, znači, da rasporede snage i da zatvore taj front ka Libanu, ka Golanskoj visoravni, jer oni ne znaju da li će, ako se odluče za kopljenu intervenciju u Gazi, uključiti se Hezbollah. I vrlo bitno, tu baš smo i pre emisije diskutovali, Iran je, Hezbollah je dosta iskrvario u Siriji i te posljedice se i danas vide, mnogo im je oslabila infrastruktura, organizacija generalno, ali s druge strane stekli su dragoceno borbeno iskustvo i Iran ima mnogobrojne baze u Siriji. Ali sad kad ste pomenuli Hezbollah, svi kažu da Hezbollah je i veštija i opremljenija organizacija. Mnogo, mnogo, neuporedivo. A sad ste rekli da su iskrvarili u Siriji. Očekujete li onda da će doći do uključivanja Hezbollah? Sada tu dolazimo do tog ključnog momenta. Da li Hezbollah će da proceni da je Izraelu nanesen takav operativni gubitak? Mislim, da li sad vide da je ta moćna sila ranjiva toliko da će se i oni sad, kad se okomi Upravo tako. Da li je sad momenat da oni napadnu, da li su oni, da se ne zavaravamo, ovo što je Hamas spremalo se dugo, naravno uz nečiju pomoć, moguće Irana, ne želim da tvrdim, ali je spremano definitivno, znači, pomoć. Ja ne vidim ko bi drugi mogao da bude nego Iran da ih tako obuči i vidimo da je to bilo veliko, taj prodor, dezorijentacija izraelske vojske. Onda samo možemo da zamislimo koliko je velika stvar koju Iran sprema sa šiitskim milicijama, Hezbollahom. Ne treba zaboraviti da te Popular Mobilization Units u Iraku broje preko 100.000 pripadnika koji su opet stekle godine ratnog iskustva, pa sirijska arapska armija, koliko god ona bila potučena, što jeste isto oslab na ovim ratovima, jednostavno brojka je velika i mislim da će se Iran osloniti na taj masovni napad dronovima iz sirijske pustinje na teritoriju Izraela. Ja ovde ne pričam nikakvom scenariju da će Izrael da izgubi. Znači, ne postoji ta scenarija da te šiitske milicije mogu da pobede Izrael, ne znam, da osvoje Tel Aviv ili tako neki scenarij.
scenarij, nego samo pričam koliki procenat štete će biti nanešen Izraelu u tom sukobu. Prvo mi recite šta mislite koliko će traje. Iskustvo nas uči da svaki put kad je Izrael bio zatečen po znacima navoda na spavanju, nije se zaustavljao dok nije stavljao pod, dakle, vojno-policijsku kontrolu određenu oblast. Evo, sporna Gaza, ona je svojevremeno bila pod egipatskom zaštitom od 57. kasnije i 67. Dakle, 53. 57. 67. godina, od tada je pod kontrolom Izraela. Zašto? Zato što je izvor ugrožavanja. Golan također, dakle, je pod kontrolom Izraela na uštrb Sirije. Zbog čega? Zbog ugrožavanja. Na Sinaju je, dakle, od 73. godine američka vođena mirovna misija. Dakle, opet, pobogu, je naplaćeno nešto Egiptu zbog toga što je Egipat prvi bio taj koji je napao. Jordan, deo Transjordanije od istočnog Jerusalima pa ka jordanskoj granici, također Jordan platio, dakle, teritoriju. Ja ne sporim, to jesu istorijski od judejskog carstva teritorije i tako dalje, samo govorim u novom veku kako se to promenilo. I dakle, Izrael ima jasnu taktiku. Preventivni napad kao odbrana, taktika jež, znači ne može ništa da prođe, a ono što bi da prođe gine. I broj tri, širenje, dakle, te strategijske dubine. Vi kada stavite prst na kartu i kažete evo ovdje je Izrael, od vašeg prsta se ne vidi, dakle, Izrael, kolike su ostale arapske zemlje. Yes. I Izrael nema stratešku dubinu i on mora, dakle, u tom kontekstu, dakle, mislim da je oko 200 km širina svega, on u tom kontekstu mora da proširi kontrolu. Ovo možda traje 15 dana, možda traje 19 dana, može 20, ali da se ovo pretvori u neki višedecenijski rat, to se dogoditi neće. U višegodišnji rat također se neće dogoditi. Zašto? Zato što će biti presečeno snabdevanje. Ono je presečeno. Sada je pitanje ovdje, da li će hteti Egipat da primi palestinske izbjeglice ili neće hteti da ih primi? Da li će hteti... A gdje je otišlo ovih 230? Otišli su put Egipta, dakle, imate, mislim da se zove Rafa, prelaz. Je, Rafa, naravno. Sa tog dela oni su ljudi otišli. Međutim, evo pogledajte, egipatski policajac uzeo pa opalio i službenog oružja na izraelske turiste. Dakle, već je krenuo talas ekstremizma da kruži, dakle, po svetu. Ovo neće biti bezbedno mesto za evropske turiste, dakle, nijedna arapska zemlja posle ovoga. Jer kad god... neće biti ni evropske zemlje. Da, ali kad god Načelnik pakistanske vojske, koliko to sada ide i gde to sve može da ode ako se ovo ne zaustavi, ako ovo Izrael na svoju korist brzo ne reši. Načelnik pakistanske vojske je izjavio da će staviti na raspolaganje palestincima svoje balističke rakete. Koliko god to zvučalo sada i nerealno, jednostavno jedno upozorenje koliko će, evo vidimo, u Turskoj proteste. Ali evo i od Izraela traže da upotrebe ovaj Jerihon, to su isto balističke. Znači samo raste ekstremizam i sa jedne i sa druge strane, a ono što je opasnost po Evropu, to je svakako ovaj muslimanski ekstremizam, arapski ekstremizam, koji će, ne treba zaboraviti koliko palestinaca živi u Evropi i da će ovo opet da pokrene u Evropi sigurno jedan talas nasilja, ako se opet ovo ne zaustavi. Ako nastave izbjeglice da idu iz Gaze, aktivirat će se i zapadna obala, koji tamo zločini mogu da krenu, ako se ovo sve uključi Hezbollah, kakva će reakcija biti ostalih arapskih država? Znači, jednostavno, jedan nepredvidiv scenarij. Evo, kad ste već rekli, sad izašlo Egipat i odbacio predlog za uspostavljanje koridora za prelaz. Nema Egipat, ne žele nema da budu odgovorni. Želim da kažem, Egipat ne želi da preseli nestabilnost, da mu se ne bi pretvorio taj pogranični pojas. Pazite, ljudi, tu je i Suetski kanal. Egiptu ne treba libanizacija, jer Sabra i Šatila, dakle, izbeglički palestinski kampovi u Libanu, to vam je regrutni centar, dakle, za terorističke organizacije. Džamruk u Siriji. Tako je. I on jednostavno, Egipat kaže sljedeće, ja ću dobiti 200, 500 milion ljudi, od toga ću imati 20% radikala, koji će mi uspostaviti svoje zakone kao gospodari rata u tim enklavama. Krhko mi je, dakle, i ovako im je krhka vladavina prava, kontrola, dakle, gradova, ne zaboravite pad Mubaraka, kasnije, dakle, dolazak Morsija, pa Sisija. Dakle, jednostavno, Egipat ne može sebi da priušti u trenutku kad treba da vodi računa
računa da im Etiopija ne zagasi vodu i tako dalje zbog one brane. Dakle, oni jednostavno ne mogu da rizikuju svoju nacionalnu bezbednost. A gde će ovi ljudi onda? Ti ljudi, prvo i osnovno, su sami dobrim delom prepušteni sebi. S druge strane, ti ljudi su isključivo, ali zaista isključivo, odgovornost Hamasa. Hamas je taj koji te ljude drži. Pa znam, Hamas ali je Hamas taj, je taj, svi znamo i ceo svet zna da je Hamas zloupotrebljava. Vi da ste Palestinac u Gazi i da vam pane na pamet da sada, evo, napustite Gazu, da Izrael kojim slučajem otvori koridor i da krenete, vi biste dobili metak u čelo, vaše dete bi bilo raskomadano i tako bi se priča završila. Dakle, mi ne razumemo, ljudi, Hamas vlada Gazom na sledeći način. Mi vas hranimo, mi vas oblačimo, kola koje vozite mi dajemo. Dakle, nisu investirali ni u jednu bolnicu i školu. Svaka škola i bolnica koja je u Gazi je izraelska. Znači, za 16 godina koliko je na vlasti Hamas na ovoj teritoriji, nije urađeno ništa osim straha vlade. Tako je i investicija u oružje. Silne milijarde. Sjedinjene Američke Države su dale 3 milijarde dolara za Gazu, pa je stopirano to finansiranje. Ništa nije završeno za potrebe građana. O škole o kojima pričaju vrtići, to su, dakle, izraelski vrtići koje je Izrael gradio po Gazi u sklopu, dakle, deeskalacije. Svaki put kada stave raketu, oni stave lanser u dečiji vrtić i narede da deca ne smiju da napuste dvorište čekajući izraelski kontraudar. Dakle, krv je na rukama Hamasa i nikoga drugog. Dušebrižnici iz Evrope i sveta koji bi sada da upozoravaju trebaju da shvate jednu stvar. Gospodo, i kod vas deluju komiteti koji su ekstremistički, a koji se zalažu za neka radikalna rešenja palestinske države. Dakle, Evropska komisija, NGO Monitor iz Izraela je objavio listom šta je sve Evropska komisija finansirala, šta je od tog novca zloupotrebljeno za finansiranje, dakle, ekstremnih organizacija i koliko je tog finansiranja presečeno. Dakle, Izraelci su ozbiljna zemlja, imaju organizaciju koja mapira svaku donaciju, korišćenje donacije, upozorava međunarodne donatore na šta se koristi. Međutim, vi danas imate ljude u Evropi koji kažu Hamas ima svoja prava. Postavlja se ovdje jedno ključno pitanje kad smo kod Egipta samo. Od tog straha da Egipat primi te milione Palestinaca kao izbjeglice na svojoj teritoriji, onda se otvara, Darko, drugo pitanje. Da li će, naravno, Egipat će prvo pokušati da ide na dogovor sa Izraelom, da Izrael obustavi svoju kopnenu operaciju, to bombardovanje Gaze, da ne bi krenuo taj talas izbjeglica. Ako Izrael određeni period to bude odbijao, egipatsko rukovodstvo će se naći pred samo jednim izborom. A pitanje je zašto bi imao Izrael sluha za to? Pa ne mora da ima sluha, ali onda dolazi da li će Egipat imati hrabrosti da stavi svoje nacionalne interese iznad tog straha od Izraela i da otvori te tunele koji su mnogobrojni i koji su godinama bili žila kucavica za Gazu. Oni, znači, idu ispod Sinaja i to je bila žila kucavica za Gazu koja se decenijama preko tih tunela iz Egipta snabdevala. Da li će Egipat da otvori te tunele i da krene da snabdeva Hamas civile u Gazi preko tih tunela upravo da ne bi primili te izbjeglice. Znači, mi imamo dva scenarija. Pa znam, možete im dati hranu, možete im dati vodu, ne možete im dati struju, ne možete im dati ništa više. Tako je, ali opet produžavamo taj period njihovog opstanka. Evo, ako se stavimo da smo mi egipatsko rukovodstvo, koja dva izbora imaju? Nema šanse da Egipat kao društvo može da primi milion palestinskih izbjeglica i mislim čak, Darko, da si rekao mali procenat radikala koji bi se tu našao. To bi išlo i do 50%. Hoće li onda ceo svet gledati, ako kažemo, vi ste rekli da je cela odgovornost isključivo odgovornost na Hamasu, ali ovdje imate 2,3 miliona ljudi. Tako je. Šta će ceo, već će 230.000 raseljeno da krenulo je. To je interno. Ja mislim, koliko sam razumio, da su oni interno raseljeni unutar Gaze. Oni nisu nigdje izašli. Oni su krenuli, ali nisu pušteni. Kaf Junisu, to je, dakle, posljednji deo pred Egipat. Tako je, da. To je taj deo. Znači, oni su interno raseljeni u okviru Gaze. A to krenuli, ali dalje ne mogu. Gaza ima neka 4 kvarta, davno bilo, pa zaboravio sam ih. Ovaj znam pouzdano, jer odatle operiše Hezbolah. Ovaj Hamas, izvinjam se. Ovdje je suština, jedno sad, dakle, niti su Izraelci ljudožderi, niti će oni krenuti sada redom ko Rusi na Mariupolj i tako dalje. Dakle, oni upravo zato spremaju kopnenu operaciju. Koja je razlika? Zašto kopnena operacija? Pa upravo zbog toga da vi možete da uđete i da neutrališete isključivo ciljeve
mete i objekte za koje imate obaveštene podatke. Da, Izraelcima je do uništenja ljudi u Gazi, oni bi već kako danas po zahtevu mnogih pripadnika Kneseta bespošteno bi tukli artiljerijom i bacili bi do sada 300 tona bombi, a bacili su svega 16 tona, dakle, za ovih nekoliko dana. Dakle, to je scenario kojim bi mi svedočili. Ali to nije rešenje. Dakle, ne sede u Jerusalimu ludaci, pa sad kažu sledeće, mi ćemo sravniti sve Palestince sa lica zemlje. Dobro, ali nije baš da nismo čuli. Čuli smo. Darko, nije baš 16 tona, malo red veličine, mislim da je u pitanju 200.000 tona što je do sada bačeno. Ne, sad, za ovih 4 dana. Za 4 dana. 200.000 tona ljudi eksploziva, znate li šta je to? Ne, znači, pričamo o ne eksploziva, nego bombi. Bombi, dobro, bombe su nešto drugo. Da, ali vidite, znači, u Jerusalimu nisu ludaci, pa da kažu, ajmo da sravnimo sve sa zemljom i naravno da su svesni reakcije međunarodne zajednice. Malo pre smo pričali o tome da traže da se upotrebe ove balističke Jerihon koje vas ravne. Tako, ali i dalje ne upotrebljavaju, kažem vam, dakle, kopnena operacija. Pretnja sam. To je zahtev. Dakle, vi imate poslanike iz partija Izrael naš dom, na primjer. Imate partiju Cionisti Izrael. To su desničarske, šta? Tako je, desničarska, sekularna partija Izrael Betenu, dakle, Izrael naš dom, koju vodi Avigdor Liberman. Oni su sekularisti, ali su nacionalisti, na primjer. Jesu oni ušli sad u vladu nacionalnog jedinstva? Ne, nisu ušli u ovom trenutku, ali vidite, taj isti Liberman je 2018. godine kao ministar vojni. Dakle, kao ministar vojni je zahtevao radikalno rešenje po pitanju Gaze, tada još, i to, na primjer, vojni vrh i svi ostali nisu odobrili kao tako. A Liberman je, dakle, čovek koji jeste sekularac, veliki prijatelj srpskog naroda i jednostavno generalštab je rekao, mi, gospodine ministre, ne možemo da radimo na takav način. Dakle, u ovom slučaju Izrael mora da vodi računa da sačuva podršku Sjedinjenih Američkih Država. Nemojte misliti da će Amerikanci reći bezrezervna podrška po civilima. To se neće desiti. Da li će im Amerikanci dozvoliti da okupiraju Gazu, na primjer, ili tako nešto? Ne. Znači, moći će da borave tamo samo za vreme trajanja operacija i onda će biti tutanji. To je, dakle, američka politika. Ljudi ovde jednostrano gledaju. Dakle, Amerikanci jesu za odbranu Izraela, ali ne odbranu Izraela da se gradi 600.000 novih kuća. Znači, ovo čuvamo vam leđa, to ne znači to što svi mislimo. Zapravo, Amerikanci svojim prisustvom deeskaliraju situaciju. Jer ovim se šalje poruka onima koji bi hteli da se uključe, pa i ovo što kaže uvaženi kolega, na primjer, reakcija Egipta, na šta mora Egipa da radi, kako mora da se postavi. Sa nosačem aviona su vrlo lakši izbori da se naprave, onda ne razmišljate o nekim vatrenim rešenjima i zato je dobro da je taj nosač aviona tu. Međutim, ovde je problem i taj Erdogan. On već sada pišu turski izbori o njegovim idejama da preseca ovaj šiitski polumesec o kome govorio kolega i to da preseče kroz kurdska mesta Sulejmani i Kobani. Dakle, njemu je ta ideja da izvede specijalnu operaciju, kako on kaže. Sve više se o tome priča. Sve više se o tome priča. Da, objasnite nam to. Dakle, ono da... Turska i Iran su rivali na mediteranskom tvrdom mostu. Toliko nam je jasno, iako imamo svoje probleme i ono što pratimo... Erdogan, koji je realno u izvanrednim odnosima sa Hamasom, iz razloga što su i on i oni potekli iz muslimanskog bratstva, od koga je nastalo sve, i Al-Kaida i kasnije razni krakovi, on ovu situaciju koristi naravno uz kritičku retoriku prema Izraelu i tako dalje, ali sada vidi kao mogućnost za projekciju turskih bezbednostnih interesa, kao što je ušao u Siriju u operaciji Maslinova grančica i nikada nije izašao napolje, tako isto sada ima ideju da preseca upravo po Iraku, jer smatra da ako povuče tu liniju sada, da će Amerikanci i drugi blagonaklono gledati, jer on će to predstaviti, evo ja presecam puteve dotura oružja. Mm-hmm. I upravo taj moment može da bude opasan, zato što Irak nikada nije uspostavio kompletnu, dakle, suverenost u pravom smislu reči, podeljen je na frakcije, šiti su besprekorno organizovani, možemo pričamo do mile volje, ali je tako, kod njih se neki red zna, ipak Iran to drži, i to može da bude širi konflikt koji će povući 100 miliona izbeglica ka Evropi. Pa vidite, ja malo pre kad sam spitao ko sve ima, vidite da svako, mi smo malo pre se fokusirali na Iran, mogli bi Rusiju
ovako, vidite da svako ima svoj interes. Dobro, ali što se tiče konkretne priče o Erdoganu i toj intervenciji na kurdska područja, ako se setimo, još 2017. on je pokrenuo operaciju da napravi tu tampon zonu. Da, maslinovu grančicu. Ne maslinovu grančicu, nego ono Darko Prej, kad je teo napravi tampon zonu gde su baš Kobani i ta kurdska naselja. Kurdska naselja tamo ako krenemo. U Iraku. Tako je, onaj Elbab grad ako krenemo i gore ka Kobanima. On je želeo tu da napravi tampon zonu. Posle toga usledila maslinova grančica gde je on direktno podržao Al-Kaidu, odnosno Hayata Tahrir al-Sham koja operiše u Idlibu, Alepu. Turska ima preko 120 baza na teritoriji Sirije, taj broj se iz dana u dan povećava i on je bukvalno svojom intervencijom sprečio ofanzivu sirijskih i ruskih snaga iranskih koji su se tada odvijali da oni izađu na granicu s Turskom. S druge strane, sve više se priča o toj turskoj ofanzivi na Siriju, gde upravo to Erdogan želi da postigne, da osvoji ta kurdska naselja i da se dole spusti, gde će opet nastati neki problem, jer ne treba zaboraviti da Amerikanci imaju svoju bazu oko Omar naftnih polja, takođe u Siriji, ta El Haska oblast i Deir ez-Zor na granici te dve oblasti u Siriji. Tu se nalaze jedna izuzetno naftom bogata polja koju Amerikanci kontrolišu, imaju tu svoje baze. Tako da opet i kada Erdogan krene u tu avanturu, neće na bedem, odnosno na te američke snage koje se nalaze u pustinji, ali ja mislim da će on pre ili kasnije, a ovo mu je idealan moment geopolitički da izvede tu operaciju i da Kurde potisne i da preseče. Sad, da li bi do kraja preseko šiitski polumesec, nisam siguran, morao bi da uđe u El Bukamal i te gradove koje kontrolišu šiitske milicije. Ali evo, izlaze vesti jedna za drugom. Poslednja, i ono što sam vas malo prepitao oko dve države, Lavrov kaže da se nada da će posle ovog sukoba se formirati palestinska država. I imamo da je portparol izraelskih snaga dao briefing novinarima da još nije doneta odluka o tom kopnenom ulasku, ali da kogod se približi ovoj granici ogradi da će biti streljan. Ajde, prvo privodimo razgovor kraju. Prvo mi recite za ovu Lavrovu izjavu da, i ono što sam vas ja malo prepitao, je li ovo pravi trenutak da se iz ovog sukoba izađu dve države? Nažalost, mislim da je previše krvi proliveno da bi se sada selo na sto i da bi se to neko krajnje rješenje postiglo. Mislim da ovolika količina krvi smanjuje racionalnosti kod jedne i kod druge strane, pogotovo kod Izraelaca. Zašto bi oni sada izašli Palestincima u susret? Mislim da je njihova logika skroz drugačije. Oni imaju taj jedan ratni mentalitet. Prvo će oni želiti svakako da se osvete i dok oni ne budu zadovoljni stepenom osvete zbog ovih zločina koje je Hamas počinio, oni neće stati u toj osveti, oni će svakako da vide i svoj politički i vojni cilj. Kojim stepenom razaranja infrastrukture Hamasa, blokadom Gaze će oni biti zadovoljni? Kako će se međunarodna scena postaviti prema Izraelu? Ja mislim da ovo što ove izjave Rusa i Kinezi su čak prvi izašli da je pravo vreme da se formira nezavisna država Palestina, da neće odgovarati ovom sukobu. U kom smislu mislim? Ako izađe Rusija, Kina, koje su svakako i svetski igrači i kažu da je pravi moment da se formira Palestina kao nezavisna država, sešće vojno i političko rukovodstvo Izraela reče, ljudi, vidimo da se nama karte u svetu ne nameštaju baš izuzev Amerike, Velike Britanije, blagonaklono, ajde sada rešavamo ovo pitanje, znači da ih svedemo na što veći... Pa to je ono kad sam vas malo prepitao, ta promena u poslednjih 10 godina na Bliskom istoku i kako mnogi kažu, nije više američki uticaj tako jak i kad se vratimo 2 godine unazad za sve ovo što je bilo sa Ukrajinom, pa smo videli kako se ponašala Saudijska Arabija prema Americi, kako su zemlje OPEC-a i svi, dakle... Fakat je da se promenila situacija na Bliskom istoku. Dva su ključna momenta. OPEC, koji ne sluša više instrukcije Amerike i molbe Amerike da se poveća proizvodnja, da se bar ne smanjuje proizvodnja. Vidimo da oni to ne uzimaju obzir i direktno pomažu Rusima da što duže ekonomski se održi. S druge strane, je najbitniji po meni moment koji je pokazao da Amerikanci slabe na Bliskom istoku, a to je sporazum kojim je posredovao Peking između Saudijske Arabije i Teherana o normalizaciji njihovih odnosa, otvaranju ambasade i u tom paketu je svakako i Sirija. I ako sad sve to kad navedete, kaže Peking i Moskva vreme za dve države, šta radi ovaj deo sveta? Mislim da onda dolazimo do kontraefekta da Izrael koji ima i političku i vojnu moć kaže ok, karte se ne namještaju onako kako nam odgovara, idemo na vojno rešenje tog pitanja.
Izrael neće pristati na nezavisnu državu Palestinu dok je Hamas u Gazi. S kim da pregovara? S ljudima koji su mu masakrirali 2000 civila. Jednostavno, to po meni nije realan scenario, a Izrael ima vojne, političke kapacitete, bar u tom smislu što ih Amerikanci podržavaju. I koliko god Kinezi i Rusi imali politički uticaj na Bliskom istoku i jesu se karte, odnosno situacija na Bliskom istoku u političkom smislu promenila, u vojnom nije. Amerikanci dalje imaju najveće baze, nosače aviona, a vojno prisustvo na terenu je to koje će diktirati rešavanje sukoba. Pogledajte, Amerika i dalje je glavni bezbednosni partner vodećih država na Bliskom istoku. To nije, dakle, ni Kina, nije ni Rusija. Kina nema politički kapacitet da kandiduje rešenje palestinske države iz razloga što nije u stanju... Darko, aj sad kad ste to rekli, važnih država na Bliskom istoku, Amerika je partner. Koji? Saudijska Arabija, bezbednosne garancije Amerike. Znači ono što smo gledali, one zategnute odnose, to nije ništa poremetilo, to su i dalje čvrsti odnosi. Mislite o Kašogiju? I u Kašogiju, i kad nisu hteli da ovu naftu... Ima i to objašnjenje. Dakle, Saudijska Arabija diversifikuje svoju ekonomiju. I to radi svaka normalna država. Dakle, svako diversifikuje svoju ekonomiju i svoje lance snabdevanja. Vreme nafte prolazi, sada je 40% novih vozila je na ove litijumske baterije, u ovom trenutku novih vozila u Evropi koji se naprave. I šta hoću ja kažem, jednostavno oni se prilagođavaju, dakle, a Saudijska Arabija pokazuje adaptibilnost. Bahrein, jedna od najvećih vojnih baza Amerike sa najviše pomoći Amerike posle Izraela, ima Bahrein upravo u smislu vojnih donacija. Katar uzmite, koji je sada jedan od najvećih energetskih partnera Evrope. Sve američki saveznici, Turska, američki saveznik. Egipat, bezbednostno strateško partnerstvo ima sa Amerikom. Idemo dalje. Maroko dobio zapadnu Saharu od Trumpa. To opet arapska zemlja. Uzmite, dakle, pogledajte malo kartu i vidjet ćete da Izrael, naravno, da svi bitni bezbednostni partneri su, dakle, sve bitnije države su američki bezbednostni partneri. Da ne govorimo da preko puta, dakle, Irana imate Indiju, koja je ušla u američku i ovaj kvadrilateralni bezbednostni dijalog. Šta hoću kažem? Dokle god je to tako i dokle god saudijska kruna toleriše ženu u vojnoj uniformi, u američkoj vojnoj bazi i gde nemaju problem što žena nosi uniformu i ostalo, vama je jasno, dakle, ko je ipak taj od koga postoje bezbednosna očekivanja. Kina jeste ekonomski partner, ali reći mi smo za palestinsku državu, a nisu mogli Hong Kong da istrpe jedna država, dva sistema. Tajvan ne mogu da gledaju preko puta Moreuza. Dakle, bojim se da Kini ne ide ovo uplitanje u svetsku politiku posle onog plana za mir, katastrofa. Dakle, to je bio fijasko za Peking. Sada se javljaju s ovim, oteraće partnere od sebe. Oteraće države od sebe. Sad im je 10 godina puta svile, to je projekat koji je ostavio ruševine i dugove. Dakle, mislim da Peking malo manje treba da prepisuje od Moskve, a da više treba da vodi svoju politiku Deng Xiaopinga, koji je razvio Kinu. A on kaže, sakri svoju snagu i radi naporno. A ovo sada što Peking radi, meni se nimalo ne sviđa i upravo gledam sada tu postavku. Preseći će ih preko noći ovaj ekonomski koridor iz Indije. To je koridor od 58 trilijona dolara bruto domaćih proizvoda. Obuhvata i Saudijsku Arabiju. I do Hamburga sve gore ide. Mumbai, Saudici, Hamburg, preko Izraela, Grčke, nadam se da će ići i preko Srbije. Šta hoću da kažem? Jasno vam je u koga se gleda kad je u pitanju bezbednost. S tim u vezi mislim da velike sile, status, dobijaju sposobnost da reše problem. Pošaljete nosač, vi ste velika sila. Nemate nosač koji Rusi, vi ne možete biti velika sila bez nosača aviona. Ste li da dodate nešto, završavam? U suštini, kod nosača aviona mogu da se složim da definitivno Amerikanci projektuju silu preko nosača aviona,
ali mislim da je situacija na Bliskom istoku komplikovana i dok se ne reši to šiitsko pitanje koje je glavni problem i za Amerikance i za sve te njihove partnere, mislim da nas, nažalost, tek očekuju veliki sukobi. Pre svega mislim na Siriju koja je nerešeno pitanje da imate turske, američke, kurdske snage, sirijska arapska armija, Hezbollah, šiitske milicije u Iraku, Huti u Jemenu. Kako će se ta pitanja rešiti? Znači, Iranci su ovladali na mnogim državama preko tih proksi snaga, odnosno tih šiitskih milicija i mislim da imaju ogroman potencijal za napad, za ofanzivu, za izazivanje sukoba. Tako da ovo s Hamasom je minoran problem šta može da se desi u budućnosti. Da, nadamo se da neće. Hvala vam. Hvala vam.